Pozdrav svima, evo opet smo se okupili kako bi predstavili svim ljubiteljima srpske rakije, proizvode koji su možda, pa rekao bi, nepravedno zapostavljeni na našoj rakijskoj sceni. Odlučili smo se da uradimo jedan serijal gde ćemo pokriti sve bele šljivovice do kojih smo uspeli dođemo od registrovanih proizvođača. Tako da podelit ćemo ovaj serijal u dva dela. I za sada, trenutno ispred nas nalaze se 4 šljivovice koje ćemo se potruditi da detaljno predstavimo sa svim informacijama do kojih smo došli. Kao što verovatno većina vas zna, ja sam Nemanja, sa mnom je drugar Danilo. Pozdrav svima. Tako da, eto, kao i prošli put, krenut ćemo po nekom redu. Krenut ćemo od početka. Pa krenut ćemo u principu po jačini alkohola, kažemo, s obzirom da su ove sve rakije u Inoxu ležale, nema neke razlike, manje više su one sve od 12 meseci bile u Inoxu, tako da krenut ćemo u principu od one koji ima najmanji procenat alkohola, pa ćemo onda dalje, da kažem, komentarisati šta može da se nađe u toj. Hvala, kolega. Prva ispred nas, evo, koju ćemo prvo probati, je rakija Jebiga Bela, pošto oni imaju i iz bureta isto. Tako da to je rakija koja je rađena prvenstveno bila za inostrano tržište i od skoro se može naći i na našem tržištu. Jeste, pa jedno 3 godine. Mislim, mi smo čak imali tu privilegiju da budemo na promociji. Tako je. Kada je bila za srpsko tržište, ja sam imao tu čast da je probam i ono koja je bila za američko tržište. Tek kad se pojavila da dobijem jednu bocu i da mogu da je probam, tako da vidjet ćemo sad šta je sa ovom. Pa da, šta možemo. Inače, destilerija Tok stoji iza, da kažemo, iz ove rakije, oni uslužno proizvode. Inače, čovek koji je, da kažem, zaslužan za proboj ove rakije na američko tržište je basista benda Faith No More, Billy Gould. On je čovek koji, kada je gostovao ovde, da kažem, na jednom koncertu, zaljubio se u srpsku rakiju i teo da to proširi na američki kontinent, tako da u saradnji sa našom čuvenom destilerijom Tok iz sela Brezna sa Goča, došli smo do toga da oni, da kažem, krenu da izvoze, da proizvode ovu rakiju uslužno za njega i došli su do jednog zanimljivog imena Jebiga, tako da nešto što privlači pažnju definitivno. Da, zato što je rađena bila za američko tržište, a na američkom tržištu nije dozvoljeno da bude ni na kom jeziku nešto vulgarne sadržine, zato i ovo stoji sa Y, a ne sa J. To. Inače, od 2018. se ova rakija proizvodi, radi se u procenat alkohola 40%, radi se o kupaži čačanske lepotice, čačanske rodne, i, da kažem, da završim sa tim podacima osnovnim, njena cena u maloprodaji je 3250 dinara. Ajde da vidimo. Da vidimo šta možemo da očekujemo. Pa mogu ti reći, kolega, da sam ja veoma zadovoljan sa ovim što ono što ja najviše volim kod belih destilata, to je što tu nema šta da se sakrije. Da. Znači, bukvalno... Nema laži, nema prevare. Što kaže, sad će da me feministkinje tuže kad kažem, ovo je kao devojka bez šminke. Da. Znači, nema, to je što je. Pa ovo je šljivovica u svom izbornom obliku, to je ta, da kažem, prednost naših rakija, što one i kao bele mogu da pruže neverovatno aromu ukusa za razliku od ostali, da kažemo, stranih pića popularnih, koje verovatno nikad niste ni videli niti probali u belim izdanjima. A neka nisu uopšte moguće da se piju dok buret ne da svoju aromu i dok ne uobliči u neki sistem. Moj bi bio i predlog svima koji ulaze u svet rakija, destilata generalno, da probaju bele, to jest ove bezbojne rakije, jer tu možete da osetite sortnost voća, da znate sutra da prepoznate u nekom destilatu da li je to šljiva, da li je to kajsija, da li je to dunja, loza. Probajte uvek bezbojne, krenite sa njima, jer drvo daje određene arome kojih ovde nema. Ovde je isključivo sortnost voća i ovde osjećate voće onako kako treba da bude. Apsolutno. Idealno. Što se mene tiče, ja sam sa ovim više nego zadovoljan. Za razliku, probao sam onu prvu koja je bila za američko tržište
dosta mi je bila obrijanija, nekako da kažem kao oprana, onako, nije imala takav aromatični spektar. Da, ovo ima svoj karakter, ovo je odlično. Da, više neko... Veoma pozitivna ocena, što bi se tako rekao. Je. Nastavit ćemo sa čuvenom destilerijom Flores, jednom čak i od prvih destilerija privatnih u Srbiji, i možda sa destilerijom koja beleži najveće uspehe na inostranom tržištu. Ono što podatak do kog sam uspeo da dođem, to je da nekih 80% njihove godišnje proizvodnje završava u izvozu, dok svega 20% se nalazi na domaćem tržištu. I možete ih naći i njihovu, što kažem, stariju sestru, žutu osu, čuvenu, možete naći u svim većim prodavnicama, tako da je vrlo dostupna na tržištu i njen cenovni rang je, ako se ne varam, nešto... Pa, konkretno, Bela osa je 2650 dinara. Tako je, tako da je više nego dostupna. Ali ajde da vidimo prvo... Pa da, u principu, što se tiče Bele ose, mislim, svi poznaju destiljeriju Flores prevashodno po žutoj osi, čuvenoj šljivovici. Destilija Flores je nastala, kao što je rekao Danilo, među prvim privatnim destilerijama u Srbiji još 1985. godine, tako da selo Divostin kod Kragujevca, Radiša Pljakić stoji iza ove destilerije, posle njegovi sinovi nastavili. Jednostavno je jedna priča koja ima ozbiljnu tradiciju, koja, mislim, eto, 40 godina je ušla i dalje su na tržištu. Nisu toliko, na primjer, aktivni po ovim, da kažem, festivalima, ali oni jednostavno imaju svoje tržište, imaju svoj izvoz, imaju svoj plasman godinama i to je nešto što je njihova odlika, definitivno. Ono što je još isto zanimljivo, konkretno, nigde se ne navodi tačno sortni sastav ove šljivovice, ali neki podaci koji smo došli da je to navodno kupaža Požegači Ranke, sad Crvene ranke. Da, crvene ranke, tako da to je ono što imamo mi od informacija. Isto 40% alkohola, tako da ajde vidimo šta možemo da očekujemo. Pa ako treba sad da povlačim paralelu između jebiga i Bele ose, svakako bi se preodlučio za jebiga. Dosta mi je aromatičnija na nosu. Definitivno. Mislim, cvetnija i na mirisu, i na ukusu je, ima puni ukus, definitivno. Možda bi čak ako dodamo možda i malo veći procenat alkohola nego ovi 40% kako je obeleženo. Ali sad, šta se ovde dešava? S obzirom da oni kompletno svoju, kao što rekao, 80% svoje proizvodnje godišnje plasiraju u inostranstvo, tako da pretpostavljam da je i sam proces njihove destilacije i svega prilagođen inostranom tržištu, konkretno mislim da Ameriku nešto najviše izvoze, a s obzirom da kod njih zakoni malo drugačiji što se tiče procenata etanola i metanola, da je ona prilagođena i rađena... Ovo mi onako, više bih rekao da je klasični onako domaćinska šljivovica, u smislu, ovo bi onako više možda ljudi prepoznali kao onako rakiju sa nekim karakterom, koja onako radna, što bi se rekao. Da. Radna, dok mi, na primjer, jebiga onako, ona mi je kompleksnija i ono, već zamišljam kako uparujem i sa nekom zanimljivom hranom. Ovo je onako više radna. Dnevna. Da. Onako, jedna pristojna koja je... Tako je. Svakako, kao što kažeš, ostali smo onda dužni da li vredi taj novac za 20 evra. Svakako. I to je istorija, definitivno. Da, mislim, te uspehe koje oni beleže, to je retko ko postigao. Kako ne. Možemo da pređemo na treću, da ne zadržavamo. Na treću koja je danas pred nama. Znači što kaže, ovo je nešto što ću pustiti tebi da pričaš, jer iskreno budem, ja se prvi put srećem sa ovom rakijom. Kod ove destilerije Volos Natura konkretno, zanimljivo je što njihove su sve rakije bele. Znači oni iako imaju
imaju portfolio ozbilj, imaju 15 rakija, oni su poznati po tome što od skoro svake sorte grožđa proizvode bezbojne loze, tako da preporuka definitivno da probate i njihova filozofija je da rakija mora da bude, da ima taj svoj karakter, da se ne stavlja u bure, što ja u principu podržavam kad je neko istrajan i stoji, da kažem, i sa te svoje ideje. Ja mislim da su oni u pravu sa tom svojom filozofijom, jer definitivno ono što imamo ispred nas, evo, za mene ovo premijera, znači do sada nisam imao prilike da se sretnem sa njihovim rakijama, ovo je prvo nešto što probavam i ovo zaista vrlo zanimljiva. Odlazimo za 1% više alkohola, znači ima 41% alkohola. Ali to što kažeš, taj 1% apsolutno ništa ne remeti, šta više u beloj osimi se oseti više alkohol koji je na 40, nego kod Volos Nature gde je 41. Volos Nature, inače, njihova rakija se proizvodi u Saraorcima kod Smedereva, osnovani su još 2016. godine iz destilerije stoji Dejan Stojanović. Ovde je isto kupaža kao u Jebiga rakije, znači čačanska roda, čačanska lepotica i takođe 12 meseci u inoksu je provela. Njena cena u maloprodaji je 3830 dinara. Mogu ti reći da ovo vredi svaki dinar. Ne, ozbiljno, baš kompleksna rakija, jer baš se i otvara i menja se, ima poprilično dugo trajanje, ima telo. Dugo ostaje taj ukus, ali izuzetno prijatan ukus. Moram reći da je za od mene ovo poprilično otkrovenje i iznenađenje. Mislim, ja sam znao, sam probao ranije, znao sam da mogu da očekujem mnogo, ali uvek mi je zanimljivo, eto tako, da otkrijem. Ja nisam, iskren da budem, što kaže, nisam očekivao puno, s obzirom da kao za sve te rakije koje su dobre, koje vrede, negde čuli smo, popularne, sve ostalo. Tako da je ovo za mene jedno ozbiljno otkrovenje i što kažeš, da li vredi svaki dinar? Vredi apsolutno svaki dinar. Apsolutno. S ovim će da stvarno iznenaditi svakog ko se ne nada, na primjer, od šljivovice, da može da očekuje ovakve arome, ovo je sjajno. I inače, eto, boce su, ovo ograničena serija, 670 boca, ova je 653 od tih 670, tako da, pa mogu li bi reći svaka preporuka za ovo. Boga mi, do sada nešto izuzetno ozbiljno i zaista pravo otkrovenje. A sad što kaže, da li da ustanemo, da stanemo mirno kad pričamo o ovome ili ćemo nastaviti u istom ritmu? Da, to je sad zanimljivo. Pa idemo na četvrtu, nema šta da gubimo vreme, s obzirom da je u današnje vreme sadržaj treba da budu što svedeniji, konkretniji, tako da nećemo oduzimati puno vremena ni vama, nego jednostavno eto da probamo da u što kraćem vremenskom intervalu damo što više konkretnih informacija. Evo, četvrta rakija u ovom prvom delu ovog serijala je čuvena destilerija BB, Bajnobaštanska, njihova Bela Drinska rezerva. Ono što je zanimljivo kod ove rakije je to da ova rakija je 10 godina odležavala u inoksu, inače od naše čuvene sorte požegače, tako da jasno vam je zašto se nadamo mnogim lepim aromama u ovoj rakiji. Inače, destilerija BB, ona je još 1955. osnovana, ali na tradiciji Bajnobaštanske zemljoradničke zadruge iz 1905. godine. Tako da, to je, mislim, ovo je baš istorija. Oni su poznati po celom portfoliju svojih vrhunskih rakija i eto, hrabri su da su toliko bili strpljivi da jednu belu požegaču drže 10 godina u inoksu i da nam pruže u jednom preozbiljnom pakovanju, kao što vidite, baš onako reprezentativno i za poklon i baš da čovjek bude ponosan. I ono što mi se veoma sviđa kod ovoga, što su svi podaci i na boci i na ovoj ukrastoj kutiji. Znači, jednostavno imaš sve informacije na jednom mestu, uopšte ne moraš da istražuješ. Što je retkost, nažalost. Retkost, ne znam zašto su proizvođači škrti na informacijama, naprotiv, trebalo bi da podele što više informacija, da to bude što dostupnije. Zaista, ljudi, nemate šta da krijete, treba da se ponosite sa svojim proizvodima. Definitivno 4 rakije su zaista za ponos, da zadovršim priču vezano za BB, kad si rekao hvala im što su čekali 10 godina, zaista hvala im, znači ovo je nešto
zaista odlično. Da. Kako E, traje? Fenomenalno. Ovo je spektakl koji traje. Mislim, dobro, svi koji ste pili rakije od sorte Požegače, znate šta možete da očekujete. Inače, Požegača je kraljica ova Bela srpskih Drinska rakija. rezerva je nabavljena još pre nekoliko godina kada su oni pustili, da kažem, u prodaju ovu... Da, prvi lot, da. U principu to je iz njihove te limitirane serije, da su im premium rakije i tada je bila ova Bela Drinska rezerva i ova konkretno koja je ispred nas sa 45% alkohola. Sada sledeći lotovi su 43% alkohola, tako da je ovo onako punoća, apsolutna ukusa. Ovo je šljiva sa kojim se... S tim što, ja bi ostavio sada tebe da poentiraš na kraju sa njenom cenom. Da, to je isto ono što je veoma zanimljivo. Konkretno, ova šljivovica košta 3700 dinara, da kažemo, u ovoj bez kutije, sa kutijom 4000 dinara. Ja mislim da ne treba neke sad informacije dalje. Što bi rekli ovaki, draga braćo i sestre, ovo morate imati u kući. Pa, to je to, što bi se reklo, ovo je reprezent iz zapadne Srbije i generalno srpske šljivovice. Ovo je nešto što pravi razliku. I upravo ono što smo rekli na početku, znači, ovo je rakija koja zaista ne treba ništa da skriva, ništa da maskira. Najbolji mogući način na koji ćete upoznati beli destilat. Bukvalno. Inače, trenutno Dragan Gavrić stoji, da kažemo, iza destilerije BB Kleka. Pa, mislim, oni imaju Bajnobaštanski kraj generalno prelep, tu je Tara, tu je Drina, Perućac, oni imaju odličnu degustacijonu salu, pa to je sigurno, mislim, jedna od naših najozbiljnijih destilerija i što se tiče kapaciteta. Možda i najozbiljnija, što se tiče kapaciteta, sigurno najveći proizvođač. Sigurno, i s odličnom degustacionom salom. Podatak koji imam, mislim da su pre par godina stavili milioniti litar na odležavanje. Znači, na odležavanje, to je nešto što kaže zaista vredno pohvale, pomena i kad sam rekao na početku da stanemo mirno kad pričamo o njoj, upravo to je taj podatak. Mislim, ajde, mi smo, neće smo i sentimentalno vezani, su naši iz tog kraja, samo da kažemo, preko puta Drine sa druge strane, dok naravno imamo familiju i Bajnoj Bašti, tako da nekako smo često odlazili u te krajeve. Posvetit ćemo jednu pažnju i jednu emisiju i porodično stavljamo. Pa da, ali zanimljivo je zašto mi se možda ova rakija toliko sviđa, jer jednostavno od malih nogu sam se susretao sa ovake rakijom, što sa Klekom njihovom, što sa ovom Požegačom, jednostavno prosto postavi neke standarde definitivno. I ovo je destilerija da je bukvalno koju god rakiju da izabereš... Tako je, nećeš pogrešiti, definitivno nećete pogrešiti i ono što je jako bitno... Možda samo da ti se neka manje više sviđa... Tako je, ali nema greške i ono što je jako bitno, cene njihovih rakija su izuzetno dostupne i pristupačne svima. Definitivno. Da sumiramo ovo što smo danas probali, mislim da svakako sve 4 su vredne pažnje, koje god da uzmete nećete pogrešiti. Po meni definitivno favorit bi bio Drinska BB destilerije. Ali sve su drugačije, to je ono što zanimljivo. Tako je, drugačije. Ja sad lično iznesim svoju impresiju i mislim ne mogu što kažeš u tuđe ime pričati, mogu samo u svoje i garantovati za reči koje ja izgovaram. To je znači definitivno danas bi pobednik dana bila ova Drinska. Da. Evo još jednom da kažem ove cene, dakle jebiga 3250 dinara, Bela Osa 2650 dinara, Volo Statura 3830 dinara i Bela Drinska rezerva BB 3700 dinara. Svaka definitivno vredi novca. Odluka je na vama. Probajte, mi ćemo sad da uđemo u svet youtubera i da vas zamolimo da zapratite naš kanal, da pritisnete, kako smo rekli, sviđanje i podeli. Nećemo da koristimo strane izraze. Vas ne košta puno, nama puno znači. Mislim, znači srpskoj rakije nama ne znači ništa, jer mi ovdje ne živimo. Tako je, upravo to. I ja bih završio ovo naše uključenje sa jednom porukom. Ljudi, rakija je piće hedonizma, a ne alkoholizma. Posvetite se rakiji, uživajte u njoj, odajte joj priznanje koje zaslužuje. Živela Srbija, živela rakija. U zdravlju bili.